Ćao svima, ja sam Milica Kalina, certifikovani personalni trener i bikini fitness takmičar. Za sav fitness, lifestyle i vlogerski sadržaj, subscribe-ite se na moj kanal i budite u toku. Kakav je bio film? Odlično. Gde naći kralja sa 7 mora? Bar viljušku da ima u ruci, bar viljušku. Evo ti ga Hoćeš sad. da se udaš za mene? Bolje bi ti bilo, da. Što je lako tebi, lako je. Što je teško meni, teže je. Što je tako, tako je. And there's broken records, spinning left circles in the bar, spin round in the bar. Things fall apart, but nothing breaks like a heart. Nothing breaks like a heart. Baby, ride round like a record, baby, ride round. Znala sam, ne mogu Ti se. kažem motaj. Šta je ovo bre? Ajmo na noge. Što ću reći majci, što sam se napio. Ovo će fazom biti na našim svadbama, šta god ovo bilo. Pa, znamo. Ne mogu da živim, a ne mogu da umrem. Sve što slažem uvijek mi se desi odozno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem da te neću, zato mi se vrati nesrećo. Prijetno večer želim. Ja još uvijek svoje jage, lice moja, srce grudi, vidjet se tvoro. Meni je mama na putu, tako da ja idem u nabavku i ja pravim klopu za Badnje veče i nešto verovatno i za Božić. Podelit ćemo se. Prebranac se sprema, a kolač je gotov. Sad ću vam pokažem kako izgleda. Ovo je kolač koji je posan, tako da može da se jede i za Badnje veče, a može da se jede i za Božić. Ja kad pravim luk ili bilo šta, ovo je moj sistem za ne smrdeti. Zašto kad odem kod babe, baba iako ima aspirator, nikad ga nije uključila i svaki put upijem svaki mogući miris. Znam da izgledam kao kreten, ali ovo je nužnost. Bukvalno sam donela odluku da ću odem na relaks masažu od sat vremena. Ja sam toliko srećna sad zbog toga. Nadam se da ću biti srećna i posle toga. Ali
Eto, ja sam našla zašto sam ja danas srećna. Bukvalno idem da se opustim sat vremena. Šta se za Boga dešava? Markovica. In 200 meters, turn left onto Kralja Milutina. Šta se dešava? Šta se dešava? Zašto ne mogu da skrenem? Policija stoji svuda, preusmerava nas. Su ovo opet neki protesti, nešto protiv Vučića, šta? Turn left onto Kralja.